Dobar dan svima, nadam se da ste svi ok. Kao što svi znamo, od malih nogu smo učeni da živimo na velikoj lopti koja rotira oko svoje ose i oko sunca i u još ne znam koliko pravaca i brzina. Ono što ljudi koji imaju neki skepticizam prema tome u poslednjih nekoliko godina traže od zvanične nauke je da pokažu nešto u realnosti što se podudara sa ovim modelom koji smo učili od malih nogu. U skladu s tim, bilo bi dobro da proverimo da li mostovi odgovaraju realnosti, to jest da li su građeni u skladu sa kuglom na kojoj se jeli nalaze. Ja sam inspirisan ovim mailom studenta koji je poslat Saši Paniću sa kanala Femex, a koji je i kasnije postavio i Mabus kanal, znači student arhitekture koji je pisao mail u vezi toga da na studijama nigde nije video da projekat mostova prati zakrivljenje planete i pošto je to pitanje postavio svojim profesorima, opet nije dobio zadovoljavajući odgovor. Tako da sam ja, kažem, inspirisan tim mailom studenta, jutros poslao nekoliko e-mailova Arhitektonskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, to je tačnije, poslao sam 41 mail na sve e-mail adrese koje sam mogao da nađem na njihovom sajtu. Jedan mi se samo mail vratio sa neodgovarajućom e-mail adresom, ali ostali 40 su sigurno primljeni. Taj e-mail izgleda ovako. Poštovani, ovaj mail vam pišem u vezi pisma jednog studenta arhitekture koje je u skorije vreme izazvalo veliku pažnju na internetu. Student Arhitektonskog fakulteta je u svom pismu naveo da se pri projektovanju mostova u proračunima ne koristi zakrivljenost zemlje, koja bi morala da se uzme u obzir, naročito ako se most projektuje preko vodenih površina. Ako ste u mogućnosti, molim vas navedite bar jedan primer kako se u proračunima projektovanja mostova koristi zakrivljenost planete, bilo kod nas ili u inostranstvu. Molim vas da ukratko odgovorite na ovo pitanje i razrešite sumnje mnogih koji ovu temu prate u poslednje vreme. Tako da, nadam se da će neko od arhitekata sa fakulteta odgovoriti na ovaj email i ja ću vas blagovremeno o tome obavestiti. Jer u principu šta mi tražimo? Ne tražimo ništa više od toga da nam se pokaže da zaista mostovi prate zakrivljenje planete Zemlje. A budući da svi prosvetni radnici, pa i profesori univerziteta, su na budžetu Republike, jeli, to jest primaju platu od poreskih obveznika, iako nemaju neko pravno, da kažem, pravnu obavezu da odgovore na ovaj email, možda imaju neku, jeli, moralnu obavezu, da se tako izrazim. Tako da, to bi bilo to za današnji video. Hvala puno na gledanju. Ostavite komentare i veliki pozdrav.